Neverovanje u nešto novo i pored dokaza je strah i nesigurnost da ćemo se naći inferiorno u novoj situaciji, zato i ostajemo pri svom uverenju. Što više radnji obavljamo po savršenim kosmičkim zakonima, toliko smo srećni, zadovoljni i zdravi. A kvalitet života nam upravo zavisi u kolikoj meri pobedimo sebe i svoj ego. Zato se i ljudi razlikuju upravo zbog toga. Kod lekara se ne ide po zdravlje, već po lekove. Naše zdravlje je samo u našim rukama. Ako znamo, samo mi možemo da ga sačuvamo. Bolesni postajemo kada se za to sami odlučimo. Svako od nas ima jasnu vizualnu sliku o sebi i zna kako izgleda, dok unutar sebe je sve drugačije. Najviše dugujemo sebi jer ceo život radimo za njih. U sopstvenim greškama razmišljamo dugo dok ne osudimo sebe, dok druge osuđujemo momentalno. Bolje je biti slobodan rob i nemati ništa, nego bogati rob koji isto nema ništa osim materije. Ne nadajmo se da nam bude bolje, već radimo da nam je bolje.